I koji gleda to je video, počeli smo haos. Onaj danas smo i platili ono što ste videli na Instagramu. Idemo da radimo. Ćao Krile. Pa šta će taj poje za metkove? Ćao. Toplo, skoro 40 stepeni ima. 37, 38 stepeni. Sad se otvara samo ovo stran, da više tam ne treba. Nastavno. Na ovu stranu možemo, mislim, i same da zatvorimo. Da je kanap za vezivanje. Ne treba više da kanap. Kakav gepek, brat. Evo, kupio sam još jedne merdevine. Sad drmaš glavom, još jedne merdevine, da imamo dve. Da, idemo dalje. Kupio sam još jedne, tako je. Neka je vama smešno, kupio sam još jedne merdevine. Da namestim piramidu. Noga mi se oporavila danas bolje. Kupio još jedne lotre. Lepa ti. Ti kupio. Nisi da ti kupio. Pa šta hoćeš, do sad dobro mi ide, sve dugove otplaćujem. Radim, posao sam zadržao. Otkaz nisam dobio. Tu mi je žena. I otišla. Još malo ću avionom do Splita. Do kakvog Splita? Do Zagreba. A, do Zagreba. Ne znam ja šta imam. Ja sam išao kod Gršeta. Grše. Nemo puno memorije na telefonu, samo 5 GB, pa ćemo malo snimati. Pokazat ću vam. Pre svega, dobar dan, dobrodošli. Lajkujte video, podržite ga. Ostavite možda komentar neki. Ako šta interesuje, odgovorit ćemo. Danas trebamo onaj jedan krov, to jest ne krov, nego plafon ofarbati i s obzirom da smo juče ofarbali, to je prošli video, ili te juče ofarbali, sad ću vam pokažem šta. Ovo ovde gore sve smo ofarbali i ove stranice. Stubovi su ofarbani takođe, prozori. Ovi ovde su ofarbani, prozori, e sad ovo gore treba ovde da se sve, a ima dosta. Šta misliš, gde ima više? Ovde, u ovoj sobi ili tamo gde je krov? Ja ću prvo da vam snijem. Ja mislim da ovako jedno 5 sa 5, možda 5 sa 4. Pa ja mislim 1, 2, 3, 4, ove su i šire, brate. Ovdje ima 6, 1, 2, 3, 4, 5 samo. Ja mislim da ima isto.
Samo vamo će biti lakše jer je niže, pa ćemo moći sa skelom, ja mislim, kad se popnemo na skelu. Imamo i merdevine, ovo što sam kupio isto ovako juče, još dve. Lagano ćemo moći gore to da sedimo. Danas sam dao, kao što sam rekao, 42.000 neki sudski troškovi. Šta da se radimo? Idemo dalje, danas radimo peglama. Vidimo se u nastavku, uživajte. Ponjavu ovde ćemo da raširimo, da ništa ne curi na nju. Ja. Pa dobro, mi kad završimo, onda ćemo i da počistimo. Da ja odmah krenem da farbam gore. Šta je to? Vidiš to? Pa da radi mi ponjavu. Ne vidiš li? Onom četkom za prašinu gore, samo, ali odavde kreni, jer tu sad odmah ću da... A, palica. Kako šmirlo? Moguće šmirlo. Može ovako nešto? I što ja krećem sa farbom, imam skelu, imam farbu ovde, imam reflektor i lagano. Pre će se ona sama skinuti nego ti da skineš. Ajde, Rambo. Jel imaš tu kvačicu iza? Dole, tu. Jel imaš dugme kao kvačicu? Čekaj. Stiže dolar. Dolar zna. Stani. Čekaj, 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 čekaj. Stani. Nije fals. No šta fals? Pre samo ovako uradiš. Ne može, polomit će se. Čekaj, čekaj, pusti, pusti. Ma samo je ovako otvori. Čekaj. Evo ti, bogat. Evo ti, konsolidiraj za drugi put. Evo ti. Kako smo se malo tebi. Ne mogu da verim. Ali ja idem na onaj princip što imamo. I ne može da bude ni čvrsta kutija od margarina, bogate. Bilo koju kutiju da se... Pa stavim u kesu. Pa... Ti nema da ti
Ne kidam, ma, tamo si preskočila mama iza. Češ sa mnom na skelu, Agi? Neće. Pa lakše će ti biti i za noge i za farbanje. Mene je dobro ovako trenirati. Aha. Treniraj. Ja sam navikao. Ovako. Ne, se ne razvijem. A šta sa ovom debelom gredom? Sve i nje, ona farba. E, a šta, mama, kad ti pošalje karticu tu njenu, gde ti možeš, šta? Možeš i da dižeš pare i da kupuješ u prodavnicu. Možeš me pitati jedno te isto pitanje danas? Pa nisam razumeo šta. Ti mi ništa, ja sam... Pa, nisi mi ništa rekla, ja sam samo čuo sad, kad je mama pričala za karticu nešto. Pa ne razumem. Neću se ponavljati što snimaš cijelo vreme. I onaj put kad sam pričala, onda si kasnije snimio i što smo razgovarali. Pa neću više da se ponavljati. Pa otkud ja znam kad pričaš na slušalicu ovih pa rečem, pa ne razumem. Ne, ja sam ti rekao dodatno kad si me pitao, još si uzeo mobitel i snimao si. Neću da se ponavljati. Šta sam snimao? Ništa ja ne razumem, bogati, ali dobro. Uvali smo ovo sve, ove dve, i tu smo počeli. Ja sam se ovamo prebacio, idemo odavde, prema tamo. Imamo malu pauzu. Imamo dve ove merdevine topsu. Budalo. Čekam da kaže Steva nešto pametno. Ej, pitnula sam onu lajznu. Što si farbao sa onom, sa onom na vodenoj bazi. Baš je fino. Ko staklo. Da, pa baš je fino. Smo do kraja ove epizode. Ova vrata smo dodatno šofarbali. Ovde takođe Agi i ja još farbam ovu gore lamperiju. Ovo tu. I to će biti to za danas. Uživajte u nastavku videa. Ja se penjem gore da završim ovo. Lajkujte, subscribeajte se ako niste. I pogledajte ostale delove. Ćao. Agi, ćeš da mahneš. Ba, ba. Unutra težak miris, a? Ne, nego ovdje prirode. Agi, nisi zatvorila farbu.
Tvoje slušalice su tam. Ma bacio sam ih. Što? Zato što su krš, ne rade. Ma znam, ne rade. A znam zašto sad mi puno telefon zauzima mesta kad snimam. Jer je u 60 fps-a, ono. Još da imam stabilizator, bilo bi top. Oni se snimaju vate seći lajsne. Šta se seču, ne vidi se ništa. Slatka si mi. Bebo. Boli malo. Ti se mora zavrti da ide jedna završna, da? Uspati. Kako se preko kamere vidi dobro dok je farbana, dok je nije. Ja ću to malo pokupiti. Pa znamo veliko su ti. Thank you.
Šta ti držim farbu? Ma slobodno. Čekaj, stani, nemoj da mi se tuši. Češ ja gore? Ja, tu. Ti misli da je nekaj sposobno. Pa... To što sam šao. Dobro. Ovdje tamo čašak malo. Znam, čekaj. Pa da što sam prvo išla na ovu stranu. Ipak to je to, ljudi, tek sad, evo završavamo ovde i ovaj deo. Napolje već maltene mrak. Završavamo ovo, pa palimo kuću. Biti paučan što se brzo skupio. Uporni pauk. Opa. Papa. Lupa mi se. A ti, o, paš, paš, paš. A ti si s tom malom farbala tamo gore. Oj, oj. A sad ti meni onda čudi kaj sam tako spojio. Pa dobro, lakše kad si na onim skelama što sam namestio. Veruj, možeš više da šetaš, a na ovo boli noge kad stojiš. A još imaš i malu četku, moraš da... tri dana. Pa ne, nego ona mi je direkt ovako uvuća mi ovdje. Da mi je puno lakše. A kad sam bila tamo, ja si ovo napravim, vidi, ovako, uzmem ovo, uzmem ovako veći zahvat, i onda imam to, da. I onda samo ovo ovako. Tehnika, a? Da. Dobro, ja sam i naučila još i do Zagreba. Nije meni ovo strano ništa. Snijam i slikam. Da. Ćeš dati slike da pošalješ, ja ću imati za thumbnail. Malo ti da budeš glavna scena. Da, što
Sutra u bikini da dođeš da farbaš. Ako će ih tjesi gledat, onda mora 200.000 alkohola. Može 200 evra, šta? Sutra 200 evra i ja ću da uzem bikini. I muške tangi. Poslednja linija. E, imaš gore tu malo samo. Tu dole, mislim. Pa dole znam, a gore nema. Dobra, ćao. Adi. Opet je otišla da šmrka drogu. Kaže, opet je otišla da šmrka drogu. Sad ću češ folija. Samo kšku. Joj ću porodit. Šta ćeš da porodit? A šta ćeš da porodit? Joj ću da porodit. Jedna devika. Zapivi prsti. I što tu ima sa unutra? Uljeni. Sve je veki. Šta? Šta me slika? Thank you.